ćemo da snimamo Skyward Tropicu. Jej. Znači, ne znam kako se kupuju kitovi, ali nekako se kupuju. Inače su bucke najbolji kit. Jesu stvarno? No, ne. A, dobro. Ovo kod je neko ovo sve ostavi u čestu. Da. Ali bukvalno sad. Uzmi fishing rod. Ne, kopat ću čest. Nema, bit će ti pun inventari. Neće isprve. Iz druge već hoće. Daj Bože da ovdje ima i diamonda, pantalone. Dobre. Full diamond. Protection 1. Da, Super. Nemaš bow, ali nemaš bow. pa nikad nema. Još nemam perle. Što jedeš? Zlati jab. Što ne bitno što jedeš. Ne uvek tako jedem ako mi neki lik se teleportuje kod mene na svaki slučaj. Evo, da. Dvolika vas je, pa već još biti A, drugi. tačno znam gdje je tamo. Pa ne mi ideš u centar. Hoću. Pa zbog bowa, zbog bowa. Bow, kako je? Zbog luka. Jel sigurno im? Bow, eto. Zbog bowa. Diamond mač. Perkićom, ti voliš diamond mač. Moram da begam. Luka bega centar. Luka, bega. Centar. Iz centra. Bilika, prvo mesto. Ura! Jej! Prvo mesto. Dobio si žešći kombo. Jesi stvarno. On lik se ono kao teleportava. Ja ga udarim 5 puta, koliko već 3 puta. Ajde, 3. Ali ne. 3 to. Dobre, ovu mapu volim. Ovo je najbolja, ova mapa samo zelena. Ja volim da kopam, često ove prva 2 kopam, a ako imam treći, ovdje imam treći. Jao, šta je? Protection. Jej! Dobre, jedan roko i sad se neko dočepa do tebe. Jel ovdje duplo čas? To je da roko. Ne, imaš bo! To, imaš još 20 strela za Znam, video sam. Dobre, 64 2 strela. Zašto Ali ti tako? nisam full diamond. Pa imaš nešto u čestu. Metalno. Kapa. Bolje. To ti je šalem. Znam. Da ne krenem ono slučajno. Nemoj da lika, nemoj. Lik ne primećuje. Get wrecked. GG. Idemo ponovno. Ubi ga. Siguran. Jedinica. Drži. Uzao sam nevjerovatan kombo. Get wrecked. Ti uradio get wrecked. Znam. Ajde, idemo na treću partiju, poslednju partiju. Znači, jednu smo pobedili, jednu izgubili i treću ćemo... Ajmo da vidimo što će da se desi u tvoj treći. Ovo je moja omiljena mapa. Ovdje ima double chest. Dole. Lava je dobro. Nije lošo, ne ubija zbog lave. A lik se samo daljio od tebe, pametali. Da. Dobre. Pa, full si začaran. Nisam. Ali ne diamond. Pa ne To je jako loš. Ali nije toliko loše. I ovo je najjači. Uzmi FNS. Što je FNS? Pa, flint and steel. To. Možda za Pa gore. nije isto FNS i flint. Jeste. Samo što je ovo skraćenica. Isto ti djavo. Pa lakše.
A dobro, ja sam navikla. To nema nikog. Znam, ovdje uglavnom nema nikog. Najviše nema doma. Ej, to Punch i Infinity. Dobre. Treba ti jedna strela. Šta ti je? pa Infinity. Pa šta? Bolje imaš i jednu strelu. Projectile protection. Dobre, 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 znaš koliko se srećam. Što zbog mene? Pa ubili ka. Znam, sad sam Infinity. Koji kombo? Vidi koji kombo. Znaš koliko je ovo kombo? Ovo je lik noob u fightingu. Pa, hvala. Bravo, to je pametno što jedeš Gapple. Pa otvori malo častove. Ne. Sad kad umre. A što budu, a... Moraš. Ja ne volim to da tražim. Takvu ljubav. Luka, jesi stvarno srećan kad dobiješ? Stvarno srećan kad dobiješ lik? Odeš dole, idi ti do njega. Hoću. Čekaj ga tu, čekaj ga tu. Idi. A, lik izašao, to sam tek sad. A ne. Lik se shifta bolje. Dobre. Biva kad bi... Treba se pojedeš Gapple. Znam. A da nema veze. Dobro, Drugo drugo mesto mesto i čao ljudi!